to nije socijalna priča, ali jeste odnos između dve koleginice, jedna je mlađa, jedna je starija, ta starija dobija otkaz i naravno to dugotrajno, možda i dugogodišnje nerazumevanje ili nekontaktiranje između osoba pokazuje otuđenost našeg savremenog života u kome mnogo i ne znamo ljudima s kojima provodimo možda i najveći deo vremena u kancelariji. A onda kad dođe neka takva nesreća, da je tako kažem, onda se počne otkrivati mnogo što je iza što smo skrivali, ćutali i nismo jedni s drugima delili. Mislim da one na kraju postanu prijateljice, kao što vidite, i nekako u punom razumevanju. Ali postoji tu još jedna stvar koja je naravno pojava tog muškog lika koga igram ja, koji sad dodiruje jednu potpuno novu temu, a to je ta tema muško-ženskih odnosa. I ne samo u firmi. Naravno, tu ima i malo te hijerarhije iz kog je on kruga, a iz kog je ona. Ona je obrazovana i službenik je u toj firmi, neki šef nekog odseka, nešto čeka što radi, a on je na održavanju, znači radnik je. Ali svejedno, on ima jednu tako čistu, nepatvorenu emociju koja pleni i koja u stvari tu ženu negde dovede u koncentraciju oko toga šta je bitno u životu, a šta nije. I mislim da manje više svi ljudi u našoj Srbici treba da razmisle šta je to bitno, a šta nije. Zato što trošimo mnogo vremena na nebitne stvari. I povodimo se za masom nekakvih i svetskih ili belosvetskih ili nama bliskih u okruženju, da tako kažem, vrednosti, ideala. A ako se dobro setite, u ovom vremenu i ovom prostoru sve ideologije su pukle. Nijedna ideja više nije ideja vodilja, sem jedne osnovne, a to je da budeš zadovoljan i srećan na način da ne ugrožavaš tuđu sreću. Hoću da vam kažem da to rediteljsko razmišljanje od uvek postoji kod mene, samo što ja nisam želio da napustim glumu. A moje kolege vrlo dobro znaju to. Tako da oni imaju puno poverenja u mene, jer ja razmišljam rediteljski kroz glumca, tako da ih jako dobro razumem. I one su se predale u moje ruke i dobile su dobar rezultat. Kao što vidite, publika ih pije kao, što kažu, malo vode na dlanu. Gospodine Lečiću, kada se osvrnemo na priču, odnosno na ono što smo videli u predstavi, dolazimo do toga da obe žene negde jure karijeru. Jedna je jurila, jedna juri, odnosno gradi svoju karijeru. Da li mislite da je danas moguće da žena bude uspešna u svim sferama života i da pored toga gradi karijeru? Koliko je ženi to zapravo teško danas? Izuzetno. Ja mislim da je žena pred velikim izazovom i iskušenjem, zato što je stavljena u rang, kako da kažem, trkača pastuva i mora da bude kobilica koja je spremna za sve. A to znači da ih pobedi kad treba ili bar da bude u samom vrhu, a da pri tome zadovolji i druge kriterijume života koje čine srećno. A to je da bude majka, da bude i žena, domaćica i ljubavnica. Znači, ni malo lako. Tako da, ja mislim da je izazov vremena nekako različit između muškaraca i žena. Žene dosežu neke principe koji su tradicionalno muški, a muškarci opet moraju da osvoje neke elemente koji su pitanje stava, odnosa, duše koje je pripadalo ženi. Ali to ne znači da promene pol. To znači da jednostavno pronađu sebe u toj konstelaciji stvari i da uspostave kvalitetni dobre odnose. Ja sam od uvek tvrdio da odnos između dva pola nije jednosmeran, on je dvosmeran. Mi nemamo mnogo šta da filozofiramo u ovoj zemlji, pošto ona dugo traje u duhu, zapisano mnogo kvalitetnih stvari vezanih za muško-ženske odnose. Modern svet ne treba da nas buni, on je prosto jedan tradicionalni oblik ponašanja i razlikovanja moramo da prilagodimo na novi. Da žena razume muškarca i muškarac da razume ženu. Taj napor je trud jedan koji košta. I ovaj koma takođe govori o tom. Zašto je nestalo ljubavi? Zašto ona kaže njemu odjebi na telefon? Zato što nema razumevanja. Da ima razumevanja kao što se pojavi ovaj na kraju koji razume i koji kaže ja tebe znam, ja tebe hoću. I dovoljno je uporan. Dovoljno sa argumentima da je kao bivo, kao neko ko... Ali nije on nasilan, nego je on samo sa stavom i odlukom tu. Znate, mnoge žene se menjaju kad pred njih stane čovjek koji kaže ja te hoću. I ona kaže, pa šta, kako, koprca se okolo, ali on stvarno hoće. I ako stvarno hoće, ako pretrpi iskušenja, ne vidim zašto bi žena, ukoliko se taj stvarno baš totalno ne sviđa, onda je to druga stvar, onda bi okrenula leđa, dala neki simpatičan znak.